Sabe o que ele sabe que está? Só, né? Da li ti znaš neka pravila u saobraćaju kako se treba ponašati? Da. Koja? Ne smemo da prelazimo kad je u saobraćaju na crveno, ali kad je zeleno smemo. A kako ovako prelazimo ulicu kad nema semafora? Gledamo levo desno. Ide vaći ti kako se ti zoveš? Da li ti znaš neka pravila u saobraćaju kako se treba ponašati u saobraćaju? Koja znaš? Kako treba prelaziti ulicu, reci mi. Na pešačkom prelazu, je li tako?